Pozdrav moji dragi mine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Nadam se ste dobro, da ste nasmani i da ste spoženi. Ovaj video uopšte nisam planirala, mi je kao neki bonus video. Ovo sam impromptu. Nešto, hoću sad, cela sam da se našminkam i razmišljam i setim se i znam da sam to obećala 100 puta i rekao savršeni alignment zvezda da snimim ovaj video za vas. Hoću da istestiram još jedan look iz Jeffrey Archer's palete, jedna još kombinacija mi je ostala koju ću oprobam. Vrlo jednostavan look, ništa specijalno, ali point je što ću koristiti liner i to znači, znam da sam obećavala 100 puta kako radim onaj moj liner, onaj grafik, intensive liner for hooded eyes, pošto su moje oči, znači ono. Tako da hoću vam pokažem tu moju tehniku i nemam pojma kako mi je sad bilo savršeno da to snimim za vas, tako da ću ja sad da namackam oči na brzaka, nešto nije ništa komplikovano i onda ću da se vratim i onda ćemo da radimo znači da vam pokažem kako radim taj, nije uopšte teško, mada izgleda tako, ali ono je normalno, praksa čini svoje, kad 100 puta uradiš, ispadne super, ali moram da kažem unapred da sam ja neko ko se ne opterećuje, jer svaka strana lica je malo različita i prosto nekako ne opterećujem se sad sa ne znam kakvim savršenstvom, ali sam srećna što sam konačno naučila tehniku kojom, stvari ja sam to naučila pre 2 godine, jer tad mi u stvari najviše ono nerviralo to, jer sam htjela da nosim taj liner i nikako zbog ove, izvinjam se, pošto iznad mene se dešavaju zemljotresi i razne neke pojave, tako da ako čujete to, sorry. Uglavnom, bilo mi je to jako, uvijek mi je bio to izazov, taj eyeliner, zbog mojih spuštenih kapaka i volim nekako taj look i nekad mi dođe samo da nosim eyeliner, a nikad to ne izletilo onako kao što sam ja htjela i onda sam jednom sela i isprobavala i onda sam došla do toga i još od tad vam obećam taj tutorial i bla bla bla, eto, nakon 2 godine. Pomalo kasnim, ali dobro. Šta je bitno da kažem? Bitno je da kažem to da ja nemam ekstremno spuštene kapke, znači ja ne mogu sad da kažem stvarno, jedno oko mi je više, znači ovo levo oko mi je mnogo više spuštenije i ima, kad ja uradim eyeliner, kad uradim ovdje lajnu, ovaj ovdje deo, šta su uopšte spušteni kapci ako neko nema pojma, znači spušteni kapci, to je oblik prosto očiju, to je nešto što nema veze ni sa starosnom dobi, ni ne znam ni ja sa čim, jednostavno to je nešto što rodiš se sa takvim oblikom očiju. Naravno kako starimo sve polako ide na dole, normalno, ali to je nešto sa čim se rodiš i to je prosto tako. Što se mene tiče, mislim da devojke, žene, ko ima spuštene kapke, ne treba da se osjećate iskompleksirano, niti loše zbog toga, niti bilo šta. Ja po mom mišljenju mislim da su to baš onako ženske, ženstvene, sultry eyes, onako mistične i romantične, meni je to fantastičan look, kao i svaki drugi oblik očiju, ali mislim da nema potrebe da se osjećamo loše, samo je bitna tehnika, kad zavladaš tehniku, onda možeš da radiš šta hoćeš. Ono što ja radim, što ja primenjujem, ja jako volim da koristim senku, to sam vam rekla, znači kada uzmeš onu kosu, eyeliner četkicu i sa njom, recimo ovo mi je moja omiljena, ovaj Makeup Addiction, nju koristim, znači najobičnija pljosnata, uzmeš crnu senku ili tamnu ili bilo šta i onako utapkavaš na kraj oka, možeš sa njom i da izvučeš, da dobiješ taj neki smač, znači žmrljeni, onako izblendani, izblendanu lajnu. To je isto nešto što kad žurim i tu u suštini najčešće koristim tu tehniku, ali kad hoću baš liner da bude onako krisp, onda radim ovo što ću vam danas pokazati. Rekla sam, znači jedno oko mi je ovo ovdje, mi je spušteno, znači mnogo više i ova ovdje salamica, znači prekrije sve što ja ovdje izvučem. Ovo nije toliko, ali svakako i dalje je hooded i ne mogu da ne mogu da izvučem onaj klasični liner. Kada izvučem klasični liner, to bukvalno ovako izvučeš i ovako samo ti ovdje viri jedan repić. Znači mogu vam pokazati to ako da vidite kako to izgleda, kako stvari. Mislim, u suštini možeš ti da nosiš i tako. Nije to bitno, ne postoje nikakva pravila. Mrzim pravila. Vidim 100 hiljada žena sam vidjela koje imaju isto hooded eyes i nose običan taj liner i baš ih briga što se vidi samo kad zažmure, nebitno. Ali eto. Hoću samo to da naglasim. Ali recimo, meni je ovaj kapak mi je toliko spušten da čak i kad zažmurim, kad uradim taj običan i dalje
imam taj savjutak i ne ispadne to onako crisp, kao recimo što ispadne nekom ko ima deep set eyes, znači bla bla bla. Uglavnom, idem sad na šminkanje i i onda se bacamo na tehniku. Ćao gmine, znači upravo sam gore na terasi, uživam i editujem ovaj video koji sam snimila i skontam da vam nisam na kraju ni pokazala kako to izgleda na spuštenim kapcima kad se izvuče normalan onaj uobičajeni eyeliner, znači da nije ta tehnika, kako to izgleda, rekla sam kako onako viri onaj repić i šta ja znam, pa sam htjela to da vam pokažem slikovito i tek sam se sad setila. Znači, kao što sam vam rekla, ceo ovaj ovde deo, znači ova koža ovde koja ovako drupuje to, znači koja visi, su u stvari je znak spuštenog kapka, bla bla bla, to smo sve već raskrstili. I sad kad ti uzmeš eyeliner, izgleda sam ja ovaj eyeliner potrošila i sad kad sam gledala video, baš se vidi, sto puta sam ne ispadne onako oštra linija, zato što je već imam pri kraju. Znači ja sad kad bi normalno uzela eyeliner, kao što rade sve ostale devojke, jel? To bi izgledalo ovako. Tako. I napravimo flik. Tako. Klasika. Evo ga. I sad čekam sam malo da se osuši. Inače dok čekam da se osuši, represujem rumenilo. Znači otišla je moj malo slik rumenilce. Oh my god. Mališ. Ok, mislim da je sad već suvam. Da. Znači, jesmo u fokusu, jesmo. Znači, ovo kad pogledaš sad, znači kad ja podignem moju roletnu, jel, kako sam ja to izvukla, to je savršena linija. Savršena linija. Jel tako? Jeste. Ali, kad ja pogledam u vas normalno, ko što pogledam, što gledam, znači, jel, ja imam šta? Kada pogledam, imam ovu ovdje kobasičicu, koja je prekrila sve ovo i presekla je ovu ovde liniju koja bi u stvari trebalo ovde da se produži, jel tako? I ja imam samo mali repić koji viri. Vidi. I još jednom ponavljam, u tome nema ništa loše. 1000 miliona žena koje imaju hude dajs, koje imaju spuštene kapke, nose ovako i bole ih ona stvar. Znači i ne treba se opterećujete. Ovo što sam vam ja pokazala, to je što ću vam pokazati u ovom videu, je samo jedna tehnika koju možeš da koristiš ako imaš spuštene kapke, ali ne moraš, please, to molim vas, znači ono. Tako da, u suštini, eto, to je to. I koliko god se ja sad trudila, i recimo ako uzmem, pa, ne mi je. Ako recimo ja sad uzmem i ovu cijelu liniju podebljam još, to će biti još izraženije. Još više će nekako će biti ovdje jako tanko, a gore jako debelo. A vidite koliko sam tanku u stvari liniju ja izvukla. Znači, tek onako malo, pored oka. Tako da u suštini to je to. Znači, ona poenta jeste da ti uzmeš i ti bukvalno ovako otvoriš, znači ne izvlačiš nikakve lajne i ne znam nija šta, nego ti otvoriš oči, gledaš pravo i ti crtaš po svojim kapcima. To je poenta te tehnike. Vraćamo se sad na video. Evo još jednom ovako izbliza. Čisto da vidite, znači. Evo još jednom izbliza gmine da vidite kako to izgleda. Nadam se da sam u fokusu oslepeća od ovog svetla. Znači ja kad pogledam u vas, imam ovu kožicu ovde koja jednostavno ne dozvoljava tu lepu liniju. Ali zato kada otvorim, to jest kada spustim, mada meni toliko spušta kapote, ja čak i kad pogledam dole i dalje imam taj pregib. Znači, bukvalno moram ovako da podignem obru i da pogledam dole da biste vi vidjeli da je to u stvari pravilna i ravna linija izvučena. Ta-da! Eto. Hvala sam sam stvar.
Gde mi se odgledalo? Zaboravila sam da vam pokažem, pošto ovo je meni oko još, bože moj, superiška, ali ovo levo oko toliko je presavijeno ovde sa strane, znači da već je ovaj fold, znači ova ovde je loknica, već se toliko spušta da ne mogu čak ni tu ravnu liniju odada, nego moram nekako da odem ispod i okolo. Ne znam da li možda, znači ovde sam bukvalno na granici, ali kako budem još išla starije i godine, kako budu išle, kako se koža bude spuštala, znači ona će još više ići jer ovde mi je već prešla. Znači ovako, bukvalno vidi ovo. Kapiraš? Znači sad ja i da tu hoću normalan, skroz bi zapeo. Ja, recimo, znaš ono kako kažu, pravilo je da kao gledaš donju liniju i nju da kao samo produžiš. Ja kad bi to uradila, to bi izgledalo ovako. I već sam ovde zapao. Jer vidite, znači, bukvalno ne dodiruje. Ima ovde rupa između, zato što je to koža ga prekida. Ok, gmine, znači, otprilike ovo su neke bojice koje će biti na mojim očima. I sad ću da stavim liner. A ono što je jako bitno jeste da gledaš uvek i spred sebe. Znači, gledaš ravno u ogledalo se pogledaš. I onako, kao što hoćeš, šta hoćeš da ti se vidi kada pogledaš, znači to je ono što crtaš. Nikad nemoj da radiš ovako eyeliner dole, mada je mnogo lakše ovako uraditi, ali ovako ako uradiš, ti kad pogledaš bit će sasvim drugo nešto nego ono što si zamislila. Tako da kad radiš eyeliner moraš uvek ovako da gledaš i da uvek ravno gledaš ispred sebe, jer onda u stvari najbolje vidiš šta se dešava, pogotovo naravno jel, ako imaš hooded eyes. I treba mi samo drugo ogledalo. Ok, gmina, znači približila sam vas sad, ušli ste u moje pore. I feel exposed. Znači šta ja radim? Gledam, držim ovo ogledalo ravno ovako ispred mene i gledam. Izvučem ovde prvo jednu liniju koju mislim otprilike gde želim da mi bude ovaj flik. Kapito. I gledam i dalje nastavim da gledam napred. I šta je ono što radim? Uzmem i crtam. Ja bukvalno crtam po kapku. Znači ne bavim se izvlačenjem linija, nego crtam onako kao što hoću da bude kada pogledam. To je ono što je najbitnije. I uvek prvo krećem od repa pa dalje. Znači gledam ravno. I napravim ovo kao neku kvakicu, šta je već. I onda, jer koliko je toplo, ovde ne mogu da vam objasnim. Ovde je kao plus ili on stepeni. I onda ti se naravno sve zakači na trepavica, gde mi je onaj mali. Spuštajte se, sad mi smetaju. Znači, napravili smo ovu malu kvrkicu. Gledam i dalje napred. Aha, i otprilike vidim gde se to završava. I idem do kraja. Znači, ovo će se vidjeti kada otvorim oči. E. Onda, kad sam to završila, onda pravim ovaj moj ude. Odakle mogu da krenem odavde, od sredine, svejedno. Odmoriš se pa trepneš, nemoj da trepćeš dok izvlačiš to. I onda kad sam to završila, uzmem i obojim, znači sve ovo što se vidi. Kada su mi oči otvorene. Pažljivo samo. Flaper urliče. Pukavno spajaš sve i bojadišeš kao bojadinku. E,
onda otvoriš i popuniš ove neke nepravilnosti i spajaš. Bitno je da uvijek imaš ovog eyelinera na četkici. I sad malo sačekaš, znači žmuriš da ti se to osuši i onda tek krećeš na novi. Ok, i sad kad se to osušilo, znači moraš stvarno biti ono, morate biti pažljivog mine. Pogledaš i sad kad ti pogledaš ravno, on dobije tu celinu. Obojen je moj spušteni kapak. Jer da sam stavila običan liner, bio bi mi onako, pokazat ću vam kako izgleda kada ja stavim običan liner. A kada zažmurim, dobijem ovaj kao neki neobični oblak. E sad ja to mogu postaviti još malo ovde da uđem u ovaj kriz ili da ovde malo se igram ili šta znam, ali proću da nacrtam ovaj drugi, onda ćemo se igrati. To jest preapriljati ako bude bilo potrebe. Znači idemo sad ovaj drugi. Gledam otprilike da bude jednako. Koliko ja to mogu. Mene upravo je nestalo struje. Ali to nas neće spriječiti da idemo dalje. Nadam se samo da se dobro vidi. Gledam unapred i vučem liniju. To je to. Znači, nacrtali smo repić. I sad idemo ovu prvu liniju. Trepnem. Op. Evo, upravo je stigla strujica. Jej. Znači ništa u suštini da je spajam ovde. Napolju pljušti kišica. I sad ću da sačekam samo da se to osuši zbog ovog ovde prijegiba. Ok, mene, znači sad kad se i ovo osušilo, sad otvorim oči i pogledam ispred sebe. I vidim ovaj oblik koji imam i vidim šta je ono šta hoću da malo popravim ako ima negde nekih neravnina i šta znam, neke mini tačkice. I onda to uradim. I to je to. U suštini najbitnije jeste da gledaš ovako ravno ogledalo i da kada otvoriš da je sve ovde ravno i da je ovaj ćošak onako kao što ti hoćeš. Kada zažmuriš i onda to radiš, nije to to. Znači sve radiš sa otvorenim očima koje gledaju pravo. Znači to je ultra bitno za ovu tehniku.
Ovaj bi malo ovde podigla. Ova trepavica odjebi, znači. I onda samim tim, znači, dole ga još poljevljam. I ovdje ću malo ove špice. Da naoštrim. Tako bi dala čerkica. Možda bi ovdje malo još ovaj špic. Tako. I ovdje. Malo samo. I to je tog mina, završila sam face. Ove, u suštini, kao što sam rekla, znači lako je stvarno samo uzmiš praksu, crtaš i skontaš, svako od nas ima različiti oblik očiju i ove, znači svakako je drugačije kod svakog od nas, ali u suštini ovo ti je metoda brutalna. Ove, tako da, interesantno je, šta ja znam, i kad zažmurim, ja imam taj neki kao sad interesantno, ne znam, interesantan oblik, opet kad ovo malo radim nekako kao šta je to, a kad ovako pogledam imam taj cat eye koji ovaj u suštini i jeste ovaj graphic liner, to jest kad izvučeš liner to i hoćeš. Tako da eto, nadam se da vam se dopada i da vam je ovaj tutorial bio od koristi. Znači, koristila sam ovu Thirsty paletu, koristila sam NYX Jumbo Pencil u nijansi 428 Cucumber, da, Cucumber. Ove, volim jako ovu. Vidi kako je dobra. Obožavam, imam je ispod očiju. I, e da, to vam nisam rekla. Liner koji sam koristila jeste ovaj Fenty Beauty. Liner koji kad ovaj, onako protrljaš, dobiješ ove kao neke šljokice. Čekaj, kako da vam to pokažem. Da. Znači, u suštini dobiješ ovaj efekt. Ako ga protrljaš. Jako interesantan. Ja ga obožavam. Ove, sviđa mi se četkica na njemu i to je ono što je u stvari jako bitno, da nađeš eyeliner koji ima dobru četkicu. I koristila sam, da, to moram da kažem, na unutrašnjim uglovima očiju, koristila sam ovu Olen Pop zelenu. I na usnama imam Gal and the Moon Fenty Beauty Rihanna koji obožavam. Ove, tako da, eto, to je tog mine. Znači, ono što, mogu da vam kažem, jeste, znači ono što sam rekla na početku, samo prati koji je tvoj oblik očiju, bitno je da gledaš pravo, bitno je da gledaš u jednu tačku ispred sebe i da oči ti budu normalno kao što gledaš ljude kad pričaš sa njima, znači da taj onda bude celina, a ovo ostalo spuštaš. Sad ti možeš ovaj ugao, čekaj, s čim nam pokazujem, znači ti ovaj ovde, ovu ovdje rupu, znači ti nju možeš da prekratiš još više, možeš sve ovo da, ne moraš toliko da podigneš kao ja, možeš još sve da spustiš, to da bude ovako, da idu te linije dole, u zavisnosti koji oblik tvojih oči, možeš još više da ih podigneš, znači ne moraš ovako, možeš, ja sam ovdje završila, ti možeš ovdje da je završiš, podatle da ideš, ili da ceo ovaj deo spustiš na dole još, ili šta god, možeš sve ovo da povučeš skroz do sredine ovde ovej kapka. Znači, bukvalno možeš da si igraš, što je u suštini najbitnije i najinteresantnije.
Tako da to je to. Jedino što me nervira sad što mi je sva ova žuta senka na trepavicama, jako su me iznervirala trepavice, sad treba, sad ću uzeti, uzet ću jednu maramicu pa ću staviti ispod i onako ću skroz da ovaj, stavim crnu senku da mi se to sve, skoro sam zaboravila na tu muku. Ove, nisu mi se nešto radile obrve, ostavila sam ih ovako, natural. Ove, tako da, suštini, nemam pojma, i nosi mi se sjaj, baš pa prije, znači, ono, pratim svoj inner voice. Ove, tako da, eto, to je to, ljubim vas, puno mine, obožavam vas, mackajte liner, probajte sve i svašta, sve je tu za vas, da biste vi bile srećne, da biste uživale i nemojte, znači, 100 puta mi se desilo da pričam sa nekom mlađim devojkom, devojčicom koja mi kaže kao, o, kao, spušteni kapci, o, prokleso, prokleso, nije proklestvo. Baš je ženstveno, baš je sultry eye, baš je, ne treba se osjećati ništa manje zbog toga, samo promeniš tehniku i to je to, jer onaj klasični eyeliner, bukvalno ti samo ode viri repić i nemaš taj boom tras efekt koji hoćeš, mada kažem još jednom, pravilo ne važe, nosi repić, nosi šta god hoćeš, apsolutno je nebitno. Tako da, eto to je to, ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Evo sad sam stavila malo crnu senku, nadam se da je bolje na trepavice.